Nekada je vuna bila bogatstvo. Od one pešterske tkali su se vrhunski ćilimi i pleli topli džemperi, danas sve manje. Vuna je važna i kao ekološki proizvod i kao sirovina za tekstilnu industriju. Da vidimo kako možemo uspostaviti jedan distrikt za vunu između opština koje su ovde na zapadu Srbije, znači Čajetina, Prijepolje, Priboj i dole opštine u Raškoj oblasti. Jedan od razloga zašto se vuna baca je nedostatak vunovlačara i fabrika u kojima se koristile za tkanje, ali to je problem koji imaju i druge evropske zemlje. Mija Tadić je Finkinja, novinar po struci, a u Srbiji, kako kaže, čobanica koja sa suprugom u okolini Valjeva ima farmu ovaca. U Finskoj isto ima jako lepu tradiciju, moja majka je isto nekako sa sela i ja sam odrasla u tim pričama o ovcama, o vuni i tako dalje. U Finskoj je počela taj neki boom ručnog rada i vune ranije nego ovdje. Ja verujem da to stiže ovdje, to je već stiglo. Neko ko ne zna o tome, neka ne zna, ali stvarno to je jako lepo. Verovatno nije slučajno prvi srpski dan vune održan baš na Zlatiboru. Postojbina Pletilja je u zlatiborskom selu Sirogojno, a zahvaljujući čuvenoj modnoj kreatorki Dobrili Smiljanić, više od 50.000 komada džempera otišlo je u svet. Da bi žensko preduzetništvo sa vunom zaživelo, potrebna je dobra organizacija i podrška, a kada se spoje kvalitet i kreativnost, dobije se jedinstven proizvod. Ja uvek ističem da je Dobrila Smiljanić iskoristila nasleđe, etnografsko nasleđe i etnografske motive, ali je stvorila novi proizvod koji je trebao da zadovolji estetske potrebe novih žena u novom vremenu. Danas nam je to isto potrebno. Skup na Zlatiboru okupio je 50 učesnika iz cele Evrope uz podršku Evropske fondacije za vunu. Veoma smo impresionirani vašom obradom vune na Zlatiboru i Sirogojnu i želeli smo da i druge zemlje znaju šta vi imate ovde. U fokusu trećeg evropskog, a prvog srpskog dana vune na Zlatiboru bilo je žensko preduzetništvo i vuna. Predstavljeni su novi načini koji se koriste u poslovanju i radu, održane radionice, predstavljeni suveniri. Jedan deo skupa na Zlatiboru bio je posvećen i pletenju kao terapiji. Prosto uživaš u tome kad radiš, ti kreiraš tu. Nije to samo da ti je lepo to što se time baviš, nego prosto kreativnost ti izađe u pravom smislu reči. Dani vune u Srbiji postaće deo turističke ponude Zlatibora i bit će održavani svake godine u aprilu. Možda se do sledeće godine preduzetnice bolje organizuju, udruže pa zajedničkim snagama, trudom i idejama vrate vuni ulogu koju je od vajkada imala. Za Dnevnik, Snježana Ostojić.